Čekaj samo da naštimo prvo. Ajde, da. Malo se naštimo. A, to. Može. To gore je ono, onaj konjić dolje ispod dlake, ono moraš da nanješaš isto, to je, ajde, fines. Ajde, nije od ono brzo gore, moraš da počne. Moraš da počne. Vrgrače sa zelene grane, ako me su pucali.